Iako se poslednjih godina sve više govori o poboljšanju turističke ponude i smeštajnih kapaciteta u Nišu, ukoliko neko želi da provede nekoliko dana u našem gradu za vaučer koji besplatno dodeljuje država, to nema gde da učini. Jedina niška organizacija čiji smeštaj možete da koristite u zamenu za pomenuti vaučer jeste Crveni krst, koji nudi odmor u svom odmaralištu Gaj, u mestu Divljana na obroncima Suve planine. Naš pansion je 1500 dinara. Za 5 dana praktično svako treba da doplati samo 2500, s obzirom da je već vaučerom pokriveno 5000 dinara ili nekih 3-3,5 dana boravka u našem objektu. Dok je za neke Nišlije Srbija turistički raj, drugi je smatraju zonom sumraka. A gde bi drugo da je sem u svojoj zemlji? Najlepše, najprirodnije, a imamo dosta takih bogatstava, imamo banja, planine i svega toga. Da li biste letovali u Srbiji? Da. Gde biste volali? U Crnoj Gori. Nema gde. Nema gde u Srbiji da se... Nema. Sve što smo imali, ta naša prirodna bogatstva i lepote, doveli su ih do, što bi rekli, naš narod da se može snima film strave i užasa. Nigde ne bi letovao. Iako se vaučeri u poštama dele tek od ponedeljka, u Crvenom krstu kažu da ima zainteresovanih za letovanje u Gaju, pa su smeštajni kapaciteti za avgust gotovo popunjeni. Svim gostima ponudit ćemo pre svega ljubaznost osoblja, ponudit ćemo čist vazduh, ponudit ćemo domaću hranu i trudit ćemo se da budemo stvarno dobri domaćini, da nas zapamti i da nam dođu drugi put. Želeli smo da saznamo imali gužvi na šalterima niških pošta za preuzimanje vaučera. Uredno smo uputili zahtev za snimanje izjave nadležnih, ali su nam umjesto željenih podataka iz javnog preduzeća Pošte Srbije samo šturo odgovorili da, citiramo, sve poslove koji su im povereni sprovode visoko profesionalno u interesu građana i svog osnivača, Vlade Republike Srbije.